Dobar dan, poštovani gledalci. Oblačan je i tmuran ovaj drugi februarski dan. Ima mestimično sumodnice i magle, a slaba kiša ponegde je padala u prethodnim satima na jugu i jugoistoku zemlje. Najhladnije je na severu, gde temperatura oko nule, a najtoplije na jugoistoku u Dimitrovgradu, izmereno je 11 stepeni u proteklom satu. A hidrolozi danas upozoravaju na porast vodostaja. Na banatskim vodotocima Brzavi i Neri prevaziđena je granica redovne odbrane od poplava, dok je na Tamišu kod Jaše Tomića, Savi kod Šapca, Južnoj Moravi kod Mojsinja, kao i na Ibru kod Raške i Limu kod Prijepolja, dostignuta redovna odbrana. Hidrolozi kažu da se ne očekuju veći problemi u priobalju. Narednih nekoliko dana temperature će porasti, sneg će se topiti, pa se krajem nedelje ponovo očekuju viši vodostaj, pre svega Ibra, Južne Morave i Gornjeg toka Zapadne Morave. U Srbiji do kraja dana delimično razvedravanje, osim na jugu i istoku, gde će se zadržati umereno do potpuno oblačno vreme. Duvaće slab vetar promenljivog smera. Najviša dnevna temperatura od 5 stepeni na severu do 13 na jugu Srbije. U Beogradu se u narednim satima očekuje delimično razvedravanje, najviša dnevna temperatura 7 stepeni. U Novom Sadu uživa u termometru do 5. podeljka na Celzijusovoj skali. Delimično razvedravanje i u Kragujevcu i temperatura oko 10 stepeni. U Nišu i Prištini i u narednim satima oblačno, ali padavina ne bi trebalo da bude. Najviša dnevna temperatura u Nišu 12, a u Prištini 11 stepeni. Narednih dana veoma toplo, pa će se sneg topiti i na planinama. Biće više sunca, a slaba kiša moguće je samo u četvrtak na severu zemlje. U nedelju poslepodne i uveče na jugozapadu, a početkom iduće sedmice i u ostalim krajevima na oblačenje s kišom i manjim padom temperature. Severoistočnu američku obalu od juče parališe snežna oluja. Na udaru nevremena je oko 80 miliona ljudi. U Njujorku, New Jerseyu i delovima Pensilvanije proglašena je vanredna situacija. Škole ne rade, a zatvoreni su i centri za vakcinaciju. Mećeva stvara velike probleme u drumskom, železničkom i aviosaobraćaju. Do sada je otkazano više od 1600 letova. Za dva dana oluja Orlena, Njujorku i Bostonu će doneti 60 cm snega. U većem delu Srbije u narednim satima delimično razvedravanje, padavina ne bi trebalo da bude. Temperatura od 5 stepeni na severu do 13 na jugu zemlje. Narednih dana sve toplije. U nekim delovima Srbije u drugom delu sedmice živu termometru dostići će čak 19. podeljak na Celzijusovoj skali. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnju.